Dobroveče, poštovani gledaoci. Burna godina je za nama kada su u pitanju kulturna dešavanja u našem gradu, pa i u celoj Srbiji manje više. Ovu godinu je obeležila proslava stogodišnjice Velikog rata. Bilo je dosta kulturnih dešavanja kada je u pitanju pozorište, film. Mnogo umetničkih zbivanja je bilo u našem gradu i većina ovih zbivanja se dešavalo upravo u Centru za kulturu. Zbog toga ovoga puta razgovaramo sa Milošem Smiljanićem, direktorom Centra za kulturu u Valjevu. Dobroveče. Dobroveče, pozdrav vaši gledalci. Pa evo, Miloše, rekao smo, dosta je bilo tih nekih kulturnih dešavanja u Valjevu. Činim, dobro, obično to bude decembar mesec kada je Centar za kulturu pun, čini se od ujutru do uveče, ali i tokom cele godine bilo je dosta dešavanja. Šta biste vi naročito izdvojili od prošlogodišnjih događaja? Pa evo, ja moram da kažem, nama je prošle godine bilo 55 godina rada i nekako smo se trudili da budemo u skladu sa tim jubilejom. 55 godina smo proslavili gostovanjem baleta Kosciukovi, ja sam s njegovim recitalom bio, imali smo puno salu i ja sam jako ponosan na to. Trudili smo se da van standardnih programa, kao što znate, bioskop predstavio, pokušamo da gradu poklonimo i nekakve koncerte. Imali smo besplatne koncerte Ivana Jordan, imali smo besplatne koncerte Renesansa. Trudili smo se da imamo širok dijapazon i prosto da ponudimo svim građanima Valjeva ono što se kaže za svakog po nešto i mislim da se krećemo u ovom pravcu. Naravno da to može uvek bolje i ja lično mislim da ćemo ove godine i tu granicu malo pomeriti. Ono što mene ispunjava kao prvog čoveka ustanove je to da ono što smo započeli pretprošle godine već sad polako uzima maha, da imamo puno radionice, puno nekih klinaca koji dolaze u Centar za kulturu, koji se bave umetnošću, koji uče od ozbiljnih obrazovanih umetnika i mislim da je to pravi način i nešto na čemu mi moramo insistirati, povećavati tu celu priču, taj korpus mladih ljudi. Em će se oni navići na Centar za kulturu, em ćemo mi u nekoj budućnosti dobiti novu publiku i mislim da je to možda i najbolji put kako proširiti aktivnost Centra za kulturu, jer kažem, bez toga mi izgledamo kao nekakva vrsta prodavnice. Prosto dođe bioskop, mi prodavamo karte, uzmemo svoje procene, dođe pozorište, mi prodavamo karte. Bez toga, mislim da to kažem, bude kao nekakva vrsta shopping mola. Ovako, mi se trudimo da što više programa napravimo sopstvenih, da ti klinci koji dolaze tamo ispoljavaju sebe, mi pružamo mogućnost nastupa. Evo, balet koji je pretprošle godine krenuo, prošle godine imao i prvi javni nastup. Mislim da jako sam ponosan. Jeste zadovoljni ovim publikom u kojem broju je dolazila i posećivala sve te kulturne manifestacije? Pa da vam kažem, nisam iskreno zadovoljan. Generalno, postoji ta neka kritična masa ljudi koji stalno dolaze, koji prate sve. Ja sam stalno u Centru za kulturu i na tim događajima i vidim. Postoji ta jedan broj ljudi koji stvarno prati sve događaje. Ovo ostalo je po afinitetu. Mislim da nisam zadovoljan u smislu tih besplatnih koncerata i programa koje smo davali, mogli biti više ljudi. Prosto mi se trudimo, znamo u kakvom vremenu živimo, znamo da je teško i onda negde se trudimo da damo te koncerte besplatno. Recimo na koncertu Renesansa bilo je samo 150 ljudi, a bio je sjajan koncert. Mislim, to je negde meni neshvatljivo, pogotovo što ovde Renesans nije bio, ne znam, nekih deseta godina. Isto Ivana Jordan je ovdje možda imala jedno 150 ljudi. Mi imamo 630 mesta negde. Prosto, i bio je odličan koncert. Mislim, imali smo Hor Braća Baruh u muzičkoj školi, smo ga prebacili, pa ne znam, u Valju trenutno peva 200 horskih pevača, u muzičkoj školi je bilo 50 ljudi. Mislim, hoću da kažem, mi se trudimo da ponudimo tu široku lepezu, da stvarno ljubite, jer recimo horske muzike mogu da vide na takav dobar hor, a opet nekako kritike koje ja čujem sa strane od nekih ljudi koji kažu, pa eto, mislim, ništa se ne radi ili moglo bi se više raditi, uglavnom su zlonamerili ili su ljudi koji ne dolaze u Centar za kulturu. Ja volim kad neko dođe, kad kaže, slušaj Žućo, niste ovo dobro radili ili imam ideju, pozovite ovo. I uvek smo otvoreni za tu vrstu
za tu vrstu saradnje, ali prosto mislim da je broj ljudi mogao biti veći, mada je to, ako se zaračunaju programe koje smo imali na Tešnjarskim večerima, nekako 100.000 ljudi prošlo kroz naše programe Centra za kulturu i ovo na Tešnjaru, što je, mislim, impozantno za znači, faktički jedno i pol Valjevo je prošlo kroz naše programe, ali mislim da postoje prostori i mi smo nešto razgovarali sa direktorima osnovnih škola i od sljedeće sezone, od septembra, ćemo s njima tu saradnju intenzivirati. Naša neka ideja je da težište bacimo na mlade. Mislimo da je vrlo važno početi od dece, najmlađih, njih usmjeravati u Centar za kulturu, nuditi im programe, s jedne strane gajiti publiku koja će se učiti ponašanju u sali, da se ne jedu semenke, da se gase telefoni od tih nekih elementarnih stvari, da pažljivo slušaju to što radi. Do toga kažem da dolazeći tako možda i pronađu sebe u nekim od radionica koje mi imamo. Ali to sam upravo htjela kažem, vi ste baš i u prethodnoj godini uspjeli da napravite tu neku vezu školstva sa Centrom za kulturu i muzička škola zajedno je sa petom školom imala zapažen nastup, čini mi se već dva puta da. U Centru za kulturu, pa prosto jel ste uspjeli sa osnovnim školama? Kažete, imali ste razgovor na kom nivou i šta je dogovoreno? Mi smo društvene djelatnosti organizovali taj sastanak i ja sam jako zadovoljen da sam sedeo. Znate, trebalo je da sednemo svi, da se pogledamo u oči i da kažemo, ok, postoji nekakva saradnja koja je usno rečeno obavezna. To su da oni dovedu decu dva puta godišnje u Centar za kulturu, ali sam ja kao čovjek koji misli da je to malo, njima ponudio da od toga da dan škole proslavljaju kod nas u Centru za kulturu, preko toga da ponovo obnovimo, oni su ranije u Valjevu su postojale te smotre dečjih pozorišta, znači da obnovimo to, da probamo da napravimo nekakvu vrstu muzičkog festivala, ali ne takmičarskog festivala, nego prosto da recimo tematske to budu 80. 90. da im centar omogući scenu i muziku, orkestar koji bi ih ispratio, da prosto da ih malo s jedne strane vratim u taj neki period gdje je bila i kvalitetna muzika, drugo i da prosto probaju sebe. I mislim da gledali smo se u oči, mislim da je svima jasno da neke stvari moramo i podići na viši nivo. Ja sam zadovoljan, kažem, kako to funkcioniše, ali mislim da uvijek može bolje. I mislim da ćemo u septembru imati tu još tešnju saradnju. Naravno, i to je neke škole se više angažuju, neke manje, neke su opet po prirodi stvari, recimo srednja škola je daleko pa im je vrlo teško da dovedu decu i tako dalje. Ali hoću da kažem da mislim da smo se složili u tome da svi moramo gurati u istom pravcu, da svi moramo raditi u interesu dece jer je to prioritet i njihov i naš. Tako da mislim da od septembra ćemo malo intenzivirati tu priču. To što si pomenula muzičku školu, ja moram da pohvalim novu direktorku s kojom imamo sjajnu saradnju. I drago mi je da je došao neko ko ima toliko energije. Suzana je kao član Miss Kvarteta već godinama prisutna na ovoj sceni, ali se pokazalo da je kao direktor neko ko ima volje, ima ideja, koje je željan tih nekakvih nastupa za svoju decu, jer moje djece su isto u muzičkoj školi, njima je to negdje radni prostor i ta svečana sala, oni ne osjećaju ništa posebno, ali kad dođu u Centar za kulturu, to je na malo višem nivou i mislim da će toga biti sve više i više i mislim da mora da bude toga sve više i više. Mislim da Centar za kulturu kao servis kulture građana treba da bude ispunjen 365 dana, 24 sata, to nije floskula, ja bi najsrećniji bio kad bi se tamo tukli za termine. Ja stalno ponavljam i ovog puta, pozivam sve mlade umjetnike koji imaju šta da daju i da pokažu, da otvore radionicu ili da dođu, kod mene su vrata uvijek otvorena, mislim da je to... Ima li dovoljno sadržaja za sve te termine? Može li grad da ovi napuni toliko termina kulturnih i ljudi koji su zainteresovani za to? Pa evo, mi naravno vrlo vodimo računa o tome da ljudi, da radionici, to što radimo, izložbe i sve ostalo, imaju kredibilitet da to rade ljudi koji su prosto obrazovani u tom kvalitetu. Mislim, stalno pominjamo Branka Popovića, čovjeka, diplomca Berklija koji je jedini u istočnoj Europi bunjar se sa tom diplomom, što je fenomenalno da je čovjek živi u Valjevu i da eto Valjevo ima jedinu radionicu bubnja. U Srbiji, kažem, pomenuo sam malo pre balet, poslije ne znam koliko godina ponovo smo dobili balet.
imamo sjajne radionice likovne koje Katarina Marinković vodi. I to su, one se šire, krenuli smo od običnih radionica, pa je sad to već i radionica dekupaža i grafike i skulpture. Prosto se trudimo da tu proširimo neke stvari. Imamo radionicu karikature. Ja sad planiram od februara mjeseca da u Centru za kulturu otvorimo tri nove radionice. To će biti radionica audio montaže ili audio zvuka, gdje će klinci moći da se upoznaju sa elementarnim stvarima, recimo sa Onforge ili Cubase-a, gdje će video montaž moći da nauče neke elementarne stvari, kako da izmontiraju neki sitan klip i sve ostalo, i web dizajna. I sad radimo na tome. Ja mislim da ćemo od februara krenuti s tom pričom. Imamo radionicu ruskog jezika koja je vrlo posjećena. Pregovorili smo da otvorimo radionicu španskog jezika. Meni je krajnje interesantna španski, ne toliko zbog Španije koliko zbog Latinoamerike, jer se malo zna o Latinoamerici, a tamo svi govore španski. Kažem, trudimo se da kompetentni i kvalitetni ljudi vode te radionice i mislim da idemo u dobrom pravcu. Ono što je negdje naša ideja, naš cilj je pošto sad u nekim poslovima sređivanja hola Centra za kulturu, želim da hol malo više zaživi. Vratit ćemo se samo na taj dio sređivanja. Samo interesu prosto da malo demistifikujemo taj dio, ko može da vam se javi i prosto šta je potrebno ako neko ima zamisao da organizuje neku radionicu ili da eventualno ima potrebu za prostorom u Centru za kulturu. Da li je potrebno nešto specijalno i kome da se jave prosto te ljudi koji ne znaju? Javit će se ili meni ili urednicima programa. Postoji taj neki formular koji se upunjava. Naravno, sve radionice koje rade daju nekakav plan rada u kome mi prepoznajemo da li je to ozbiljno ili nije. A sve radionice koje smo mi i koje mi imamo, Centar za kulturu daje radionicama besplatno. Znači, oni koji rade radionice, oni dobiju besplatno. Oni to naplaćuju ili ne naplaćuju, to je već njihova stvar, ali Centar za kulturu nema nikakav interes materijalni da podrži to. Naravno, imamo ogromni interes da nam umetnici rastu u Centru za kulturu, jer ne postoji nijedan umetnik valjevski koji nije prošao kroz Centar za kulturu. Tako da, svi koji su zainteresovani će doći, mogu da dođu kad god, kod mene se ne najavljuje na razgovor, ja sam prosto po cijel dan tu, tako da, ili urednici. Onda vidimo šta im treba od uslova, prostor, šta, gde, kako i vrlo brzo se sa ljudima koji znaju šta hoće, koji imaju jasan cilj, mi to lako rešavamo. Moja ideja je bila da kad smo imali radionicu bubnja, da imamo i radionicu klavira, radionicu električne gitare, radionicu basa, pa onda da ti klinci zajedno prave nekakve bendove, pošto imamo prostor u kolu da poču da vežbaju, da sviraju. Međutim, nekako, iako sam pozivao neke ljude koje znam i prijatelje, nekako nismo pokrenuli to. Uvijek je problem bubnjar. Mi sad imamo školu bubnja, koja je najveći problem. Nemamo školu gitare ili školu klavijature. Mislim, jer ne bih da idem na ono klasično obrazovanje. Mislim, obrazovanje ljudi koji idu u muzičku školu, oni sviraju klasično. Kažem, to je neka ideja, jer ja se sjećam kad sam bio klinac, u Domu omladine su svirali raznorazni bendovi, pa neki su uspjeli, neki nisu. Mislim, kad bi Neverne bebe bile to što jesu, da nisu dobijali prostor. Ali sve to opet ide u dobrom pravcu. Da, ide. Ide, razvija se, osjeća se dosta. I mora, mislim da ja stvarno nije da ja nešto, mislim da postoji još puno prostora. I uvek ćemo se mi lako prepakovati. Znači da nekom skratimo termin ili da ubacimo nekog subotom i nedeljom. Kogod ima dobru ideju, neće biti odbijen i imat će apsolutno podršku i mene i Centra za kulturu. Malo pre ste pošli da kažete da ste imali, u stvari imate zamisao, planuje, pardon, rekonstrukcija toga hola. Da li sam Centar za kulturu treba renovirati ili eventualno, da li ima sve potrebne uslove, da li fali nešto Centru za kulturu za ono što vi imate kao zamisao? Sa budžetom koji imamo, ja uvijek govorim da budžet uvijek može da bude veći, ali moramo biti realni to što imamo. Mi, rekao sam malo pre, zgrada je 55 godina stara, imamo strašnih problema
sa grejanjem, imamo strašnih problema sa izolacijom, sa stolarijom koja je šuplja, koja je 55 godina stara. Ja se nadam da ćemo možda nešto tu uspeti da pomerimo nekim rebalansom, ali prosto to je neki posao od 8 miliona. Mi smo već konsultovali nekakve ljude da se zameni kompletna stolarija. Problem je krova koji nije izolovan, pa imamo problem da tokom letnjih meseci ne možemo da održavamo programe. Ja ću sad u pregovorima sa jednom beogradskom firmom da nam uradi projekat za klimatizaciju sale. To je jedan veliki projekat koji košta nekde oko 120.000 eura. I naravno, ja ne mislim da će grad moći da nam izađe u susret što se toga tiče, ali ući ćemo taj projekat iz prostog razloga što kad imate projekat, onda možete konkurišiti i na neke evropske fondove i na neke druge fondove, i mislim da je vrlo važno to uraditi, jer to je sistem koji ne samo hladi i greje, nego i dogreva u nekom periodu. Mi imamo ogromne račune za grejanje, naravno, jer zbog problema koje sam rekao, stolarije i svega toga. I onda bi to bilo omogućeno da mi u toku letnjih meseci imamo nekakve probleme. Vi ste svedoci da već početkom juna je tamo pakleno i sve do polovine septembra je neizvodljivo da se uđe u centar za kulturu, i zato mi u tom nekom periodu izlazimo napolje, popravimo valjevsko kulturno leto i tako nešto, jer je stvarno unutra pretoplo i nehumano. I sad ćemo raditi na tome, pa ćemo gledati, pratit ćemo. Ja lično hoću da verujem da ćemo i to rešiti. To bi nama puno značilo, kažem, i tokom same sezone grejanja, ali inače zbog tih letnjih uslova. Rekao sam, sređujemo hol centra za kulturu, to nam je vrlo važno, jer nekad je hol centra za kulturu bio mesto okupljanja, čak i koncertni prostor u kome se svašta nešto dešavalo. On je sad posljednjih godina nekako totalno po strani. Mi pokušavamo na ove ili na ove načine da ga probudimo. Jedan od načina je da ga rekonstruišemo. Mi smo krenuli da rekonstruišemo prvo. Imali smo onaj problem tamo sa izložbenim prostorom gde nije bilo dobro osvetljenje. To ćemo nastaviti. Ja se nadam u prvom kvartalu bi trebalo da uradimo kompletan hol centra za kulturu. I onda nam ono otvara mogućnost malo da proširimo scenu i tako dalje, otvara nam mogućnost tih nekih koncerata i da u tom nekom segmentu koji ja lično mislim da je malo manje zastupljen u našim programima, pojačavamo neku priču, ali kažem prevashodno da klincima, bendovima iz Valjeva pružimo priliku da se pred svojim gradom, pred svojim drugarima pokažu, jer mislim da je to veći benefit nego dovoditi neke bendove sa strane, prosto jer, kažem opet, to ima neke finansijske momente. Na tvoje pitanje, u kakvom je stanju Centar za kulturu, ima veliku sreću da je dobro napravljen, kad je pravljen, da nije tako pravljen, da se pravi ko što se sad pravi, ko zna šta bi sve bilo, ali prosto to je veliki prostor, 3600 kvadrata. I kad uzmete nešto da krečite, to je 100.000 pa nadalje. Mislim, bilo šta da malo čeprkate, to su desetine i stotine hiljada. Tako da je sam objekat kao objekat, kažem, dobro je napravljen. I, kažem, mi se trudimo da zakrpimo one rupe koje se pojavljuju, pa vidjet ćemo, kažem, ako bude malo sluha da zamenimo tu stvari, ako bi taj krov uradili, ako bi bacili klimatizaciju, onda bi mogli da razmišljamo o nekim drugim stvarima, jer generalno Centar za kulturu ima problem i sa ozvukom, ima problem i sa osvetljenjem, što je naravno nasleđen problem. Prosto živimo u takvoj zemlji gde sad se to i promenila i tehnologija, sad su i LED reflektori skupa tehnologija, ali prosto nekako mi se trudimo, u stvari neka moja ideja da sve što radim, uradim dugoročno, da kad nešto uradimo, da prosto smo mirni 5-10 godina. Ja sam htio ove godine da menjam malo daske na sceni, pa zbog nekih drugih prioriteta su pomereni, ali sledeće godine, ako da Bog, i to ću, pa ćemo moguće napraviti pokretnu scenu, znate, da može da se okreće onaj glavni deo scene. Ima puno planova, koliko para, toliko muzike. Šta izdvajate od programa za sledeću godinu? Pa mi, ono na čemu, kažem, mi
temeljimo našu budućnost, to su te neke stvari koje mi planiramo u Valjevskom kulturnom letu. Ove sve radionice koje rade, one će naći svoje mjesto na Valjevskom kulturnom letu. Negde naša ideja je da bi, pošto ove godine 30 tešnjarske večeri, možda i vreme da malo koncepcijski neke stvari promenimo. Ja lično mislim da je za tih 9-10 dana tešnjara previše tih 90 programa, prosto ljudi ni fizički ne mogu da prođu, da obiđu i da vide sve te programe. Mislim da bi tešnjarske večeri trebalo svesti na te nekakve muzičke programe i ići u tom nekom pravcu da Valjevsko kulturno leto preuzme tu ulogu tešnjarskih večeri u smislu izložbi pozorišnih predstava, tih manjih klasičnih koncerata, ozbiljne muzike. Mislim da bi s jedne strane Valjevci kao Valjevci imali benefit da celog leta imamo tu neku mogućnost slušanja dobre muzike i uživanja umetnosti, a onda tešnjara da bude grand finale svega toga. Kažem, Valjevsko kulturno leto i kao temelj onoga što smo malo pričali, širenje tih radionice koje imamo, jer na Valjevsko kulturno leto mi sve te radionice izvedemo napolje, pa onda besplatne su i za polaznike i onda svi mogu da se oprobaju. Mislim da je negde vrlo važno da Valjevo kao grad umetnika i umetnosti, a imamo, ne možemo, kad počnem da se sećam koga sve, uvek se plašim nekog od velikih ću zaboraviti, da prosto mora da pruži šansu nekim novim klincima, ali i starim klincima. Mi ćemo u aprilu imati ono što je meni jako drago, te neke večere Valjevaca nismo rešili da će biti ponedeljak svaki ili utorak ili sred, ali recimo svakog ponedeljka u aprilu imat ćemo prilika da vidimo izložbu nekog valjevskog umetnika, imat ćemo priliku da vidimo diplomsku predstavu nekog od valjevskih glumaca i imat ćemo posle toga koncert nekog od valjevskih umetnika. Znači, pokušavamo da na svoj način, u sklopu svojih mogućnosti, malo poguramo te naše valjevce koji su uspešni, koji su završili akademije, koji žive u vremenu u kome žive, u kome i nema nekih puno prilika ni za nastupanje, ali prosto mislim da grad kao grad i Centar za kulturu kao Centar za kulturu ima obavezu da ako se već ponosimo uspešnim Valjevicima, onda mi treba da ih poguramo i da im pružimo šansu da na kraju krajeva i odavde krenu i ti likovni umetnici, ti neki muzički umetnici, prosto da jednog dana kaže, neka smo mi u Valju, pa nam je bio prvi koncert ovdje, ili smo doveli svoje prijatelje. Prosto, previše smo siromašni da bi velike umetnike zaboravljali i ostavljali ih da ih se sjećamo kad naprave nešto i kažemo, oni su naši, nego mislim, moramo im pomoći. Jel se zna već sada da li je planirana možda neka premijera predstave ili gostovanje neke predstave? Neki možda muzičar, tu nam je Jazz Fest. Mi imamo 29. januara je Paladinski roman, to je JDP, to je Srbijansko dramsko, to je Miloš Biković je radnologu i to je već dogovorena predstava. Mi ćemo ići u tom ritmu dve predstave mesečno, znači jednu komercijalnu i jednu malo ozbiljniju, mislim, po podeli. Imamo, naravno, u februaru 10. su legende, pregovaramo da u martu možda imamo Kikije Pilote. Kažem, negde hoćemo da probamo malo muzički neke stvari, da izguramo, kažem, u aprilu je to što smo rekli, u maju ćemo imati ponovo predstavu, neki koncert. Suže nam je prostor, jer faktički nama počinje sezona 8. marta i mi ove, ja moram se pohvalim, od 8. marta do 17. svaki dan imamo nešto u Centru za kulturu. Prošle godine to bilo i onako zatišat, prosto smo malo ubrzali i bit će dobrih predstava. Na Jazz Festu mi imamo obavezu da održimo nivo Jazz Festa, ono što sam ja i najavio i što sad ponovno najavljam. Znači, na Jazz Festu ili uoči Jazz Festa, svi ljubitelji Amire Medunjanin koji su hteli da dođe na koncert koji je ne našom krivicom otkazan, imaće priliku da slušaju Amiru. Tako da,
trudit ćemo se da stvarno Centar za kulturu inače vodi tu neku politiku da ima nekakav kriterijum. Prosto ne može svako da nastupi u Centru za kulturu, čak i neki programi koji bi nam i finansijski mogli doneti nekakve novce. Mi prosto idemo u tom nekom drugom pravcu i mislim da ova godina bi trebala da bude bolja nego prethodna. Imamo više planova nego prošle godine. Ja verujem ekipu sa kojom radim da svima je stalo da se ovaj trend koji radimo nastavi i mislim da ćete i vi imati posla i svi novinari. Ja vam se zahvaljujem, velika je stvar, bez novinara i bez vaše podrške uopšte to što radimo ne bi imalo tako odjeka među ovaj, Valjevcima. Mislim da kažem da smo na dobrom putu. Koliko para, toliko muzika, ali nisu uvek pare. Osnov svega, jer mislim da je entuzijazam i energija koju mi sad trenutno imamo važnija stvar. Neke stvari se mogu dobiti i sa mnogo manje novca. Nekad zamolite nekog da vam učini, pa vi učinite njemu i tako dalje. Ali mislim da ima puno vere u nama i ja mislim da ćemo i ove godine biti bar malo bolji nego prošle. Pa, želimo vam puno sreće. Hvala vam što ste bili gost naše televizije večeras. I hajde pozovemo, evo, sugrađane već sutra u četvrtak u 20 časova je Sabirni centar Valjevske gimnazije, a u petak već je Ljubinko i Desanka jeste predstava pozorišta Brašić. Ona je relativno, pa u stvari krajem prošle godine doživjela premijeru. Jeste, pa eto, pozivamo sve Valjevce da dođu i da pogledaju vrlo lepe dve predstave. Jedna i druga predstava u izvođenju naših sugrađana. Prijetno večer.